Zdravo ljudi! Iako ovaj haos ne bi trebalo da bude na snimku, on je tu sa razlogom. Juče sam dobio Huawei Ascend V1 telefon na test i sad ću napravim vrlo kratak pregled samog uređaja i sadržaja kutije. Prvo ćemo da kažemo šta dobijete u kutiji. U kutiji dobijate slušalice koje sam već koristio i boga mi zanimljive su, dobre su, nisu ono bez veze neke slušalice koje kada uzmete telefon morate da kupujete nove slušalice, dosta su dobre. Dobijate telefon, naravno, bateriju koja se nalazi u ovoj kesici, ali koju sam ja već stavio ovde. Dobijate kratkoje rukovodstvo koje nam ne treba i dobijate zidni punjač i USB kabel kojih ja već imam na desetine, leže mi po kući, ne znam šta ću s njima. Nego, da nastavimo. Iako sam moj telefon koristio juče i danas i dobro se pokazao, ne mogu dati punu ocenu telefona. Punu recenziju dolazi, kao što sam rekao, za nekih nedelju i po dana. Sam telefon je prelep. Pozadi se nalazi kamera rezolucije 5 megapiksela, LED blic, kao i prelepo pozicionirani, ne znam da li vidite, zvučnik, Windows Mobile i Huawei logo. Tekstura sa zadnje strane predivna i vrlo meka na dodir, a može se iskidati, što je veliki plus. Sa prednje strane vidimo ekran veličine 4 inča, merne dijagonalno, rezolucija 480x800 piksela. Takođe postoji i VGA kamera, ne znam je se vidi, VGA kameru za Skype i za slikanje koja je začuđujuće dobra, i dole 3 kapacitivna dugmeta. Sa donje strane dobijamo USB kabel, to jest port za micro USB kabel, sa leve strane 2 dugmeta za pojačavanje i smanjivanje zvuka, za regulisanje zvuka, gore dobijemo dugme za zaključavanje i za uključivanje telefona, otvor veličine 3,5 mm za slušalice i ono što je najbolje, kameru za, to jest dugme za dugme za kameru, oprostite na lapsusu. Ono što je zanimljivo kod ovog dugmeta jeste da kada stisnete, znači ekran, kada je zaključan telefon i hoćete na primjer da slikate, stisnete kameru i za 1, 2, 3 sekunde se kamera i upali, što je vrlo zanimljivo. Ne znam šta da vam kažem, to je bilo to za ovaj kratak pregled. Videli ste telefon sa svih strana, za nekih nedelju i po dana dobijate i video test i pisanu recenziju. Stavljat ću povremeno slike sa ovog uređaja na moju Facebook stranicu, pa pogledajte, link do nje će da bude ispod. Šta da vam kažem, i da, pre nego što odem moram da vam se zahvalim svima i na podršci i na lajkovima, i to moram da vam kažem da mi stvarno to puno znači, da nastavim da radim ovo što radim. Nadam se da ćete ostati uz Tehnoloid sajt, uz Tehnoloid YouTube kanal i najnovije IT vesti stranicu. Subscribeujte se i dole lajkujte ovaj video i to je to. Ćao svima za sada, a do pune recenzije vidjet ćemo se još. Mislim, ako budete bili na najnovijoj IT stranici. Ćao!